Da, zato što mi... spusti ruke. Zato što mi ovako mišiće stežeš malo. A bolje opet iz druge strane doslo... E, bravo, tako. E, tako. Voli. Ovde? Pa hoćeš malo ti izmasiram da te, ili samo da se opustiš? Pa kako ti više prija, ako ti prija ova gruba da ide malo lakše.
još malo samo doći loč. Hoćeš lakše? Baš pa, znaš koliko te lagano tu masiram? Da, zato me boli. A ovdje? Nemoj. Nisam te boli. Nećeš, a? Ne boli, nakon da mi se...